Ovu priču je napisala Minja, 9-godišnja devojčica puna mašta. Minja i čarobna štrudla. Devojčica po imenu Minja je voljela da sprema i rešila je da pravi štrudlu. Recept je bio sledeći: 3 jaja, 75 grama šećera, 75 grama brašna i pola kašičice praška za pecivo. Umešala je sastojke i stavila da se štrudla peče 7 minuta. Za to vrijeme, dok se štrudla pekla, pripremila je džem. Kada je štrudla bila gotova, podelila je sa porodicom i došlo je vreme za spavanje. Legla je i sanjala jedan lep san. Sledećeg dana nakon doručka otišla je da vidi da li je ostalo još malo štrudla od juče. I zatekla je u kuhinji jednog malog vilenjaka. Sam malo da padnem u nesvest. Ali vilenjak mi je rekao: pođi sa mnom u Vilosvet. I ja sam pošla. Naišli smo na jedan mali problem. Morali smo da prođemo kroz mali portal, ali ja sam 1,25 cm, a portal je samo 20 cm. Morala sam da pojedem mali kolač i desilo se nešto magično. Ja sam se smanjila kao vilenjak. Kad smo prošli kroz portal, mesto je bilo prelepo. Odmah sam dobila krila kao prava vila. Otišli smo kod kraljice da istražimo ko je pojeo štrudlu. Počeli smo prvo od moje sestre Kristine. Da li je ona pojela štrudlu? Pitala je kraljica. Ali ona ne jede slatko, rekla sam. Da nije tvoja mama Aleksandra? Ona ne voli džem od malina, rekla sam. Onda mora da je tvoj tata. Ali on ne jede slatkiše pre podne. Ali Minjice neznalice, jesi li sigurna? Da, rekla sam odlučno. A šta ako si je ti pojela? Dobro razmisli pre nego što odgovoriš. Minja je kasno uveče pojela štrudlu. Imala je mrvice po pidžami. Pronašli su ko je krivac i svi su se smejali. A zatim je došlo vreme da Minja ide kući. Prošla je kroz portal i vratila se normalne veličine. To je zapravo bio samo Minjin san. Laku noć.